smo zaboravili na rođendansku žurku od Zidana. O ne, skoro sam zaboravila, šta sad da radimo? Sali, ne znam šta da radimo. O ne, Sali, imam odličnu ideju. Hajde, prati me. Ok, Sali, ovo su sastojci za ukusnu tortu. To je odlična ideja, Dima. Hvala, Sali, idemo, hajde da uradimo ovo. Hajde. Ok, Dima. Ok. Wow. Ok, hajde da požurimo. Ovdje imamo brašno. Ok, ovo je za tebe. Hvala. Dobro. Žuri. Odlično, Sali. Ok. Hajde. Wow, odlično. Izgleda jako ukusno. Miriše jako dobro. Stavit ćemo je ovdje. Wow, izgleda jako lijepo i tako cool. Da, izgleda jako ukusno. Ovo je savršeno za rođendan od Zidana. Da. Hajde da je ukrasimo sad. Idemo. Hajde, Sali, hajde. O ne, šta sam uradila? Pala je dole i uništena. O ne, Dima, zašto si to uradila? O ne, sad naš trud, sve je sad uništeno, šta ćemo da radimo? Hajde da počistimo, Dima. O ne, sve je sad uništeno. Jako mi je žao, Sali. I meni. Šta ćemo da radimo? Dima, vidi! To je aparat za kolače! Sali, upravo si, to je aparat za kolače! Ovo će nam pomoći, idemo! Hajde, Seli, hajde! Dobro, hajde da... O ne, Sali, zaboravila sam novac kod kuće! Ok, Dima, imam ja novac! Ok, Sali, imamo 3 izbora. Imam voćni kolač sa jagodama. To je baš njavno. Ima je također čokoladna torta. To mi se sviđa. I meni. I ima čokoladna torta sa jagodama. Sve su jako ukusne, ali to je za Zidana. I mislim da će se njemu svidjeti čokoladna torta. Jako je lepa i ukusna. Lepa je i jako ukusna. U redu, Sali, nosit ćemo je pažljivo. Probat ću da mi ne ispadne. Ok, Zidanu će se svidjeti ovaj kolač. Idemo na rođendan. Idemo. Ok, Sali, stavit ćemo broj 12 i spremne. Da, idemo. Ćao, drugari, nisam vas vidjela. Ćao, drugari, nadam se da ste uživali u epizodi. Ne zaboravite da lajkate ovaj video i pretplatite se. Ćao. I također poželite Zidanu srećan rođendan. Ćao. Idemo, Sali.